Nešto sam htio da vidim. Ja mislim da je to ovdje. Evo ovo. Šta mu kaže? Vaše autobuske linije voze svakih 10 minuta. Bacam malo. Gledajte što je Nedim napravio, ja ran. Gledajte što je Nedim napravio ovo. Let 3855 za Los Santos je odgođen. Izvinjavamo se putnicima i želimo ugodan ostatak u New Yorku. Aha! Welcome to New York Airport. Your bus lines run every 10 minutes to major city destinations. Šta je serveri? Aha! Let 3000, koliko reče, 851 za Los Santos je odgođen. Los Santos je prošlost, a znate zašto je prošlo? Zato što je došla jebena budućnost i novo ostrvo na N-Team Liberty. Ko kaže da nema zelenila? Ko kaže da N-Team ne može da napravi dva jebena ostrva uz Liberty City, odnosno uz New York? Pušite mi kurac svi serveri sa Balkana! Uhuhu! Naravno, oni serveri koji su prozivali N-Team Liberty nisu vjerovali u ovaj projekat. Za one koji poštuju N-Team i naš rad, svaka čast za vas. Ali jebeno smo, mislim da smo vam jebeno pokazali neke stvari. Zašto nema Los Santosa? Zato što nam jebeno nije potrebno da imamo dvije mape u jednom. Jer možemo da napravimo koliko želimo mapa u jednom. Šta želimo i šta koliko želimo i šta zamislimo. Razumijete neke stvari? Klošari! Koji nas prozivate, klošari! Je, klošari jedni! Veliki pozdrav! Dobro došli na... Al server ćemo biti baš ludnica, brate.